Midnight Jazz Dance postao je neizostavni deo Nišvila, gde se u 12 sati sjate svi niški klaberi na jedno mesto. Sa nama je danas muzički urednik Midnight Jazz Dance-a, Dejan Gavrilović, DJ Funky Junkie, jedna od legendi niške klubske scene. Dobar dan, gospodine Gavriloviću, ili Gavro. Dobar dan, Milane, hvala ti što si me pozvao u emisiju i što ćemo da popričamo o svemu tome. Možemo da predstavimo na početku ceo koncept Jazz Dance-a i taj deo, clubbing deo Nišvila. Poenta svega i koji je cilj, znači Midnight Jazz Dance Stage-a, je u tome da se promovišu upravo forme muzike koje se ne čuju često u klubovima, ne samo u Nišu, nego uopšte u Srbiji i u svetu, i da se samim tim pruži prilika klaberima ili ljudima koji vole muziku, idu u klubove, vole da igraju jednostavno, da mogu da čuju i druge vrste muzike, kako ja zovem crni plesni zvuk, u rangu od džeza, džez dansa pa do džez hausa, i da mogu jednostavno da čuju to u nekom velikom prostoru, u nekom odgovarajućem ambijentu i da vide da uz tu muziku može da se pleši, da ne treba ljudi da se boje samim tim nečega što ima jazz kao prefiks. I mislim da smo, evo, četvrtu godinu radimo to i mislim da smo dosta uspeli u svemu tom i u popularizaciji te muzike, naravno. Da li je to način da se jazz ode u neke šire mase, da ne bude zatvoren za samo onaj klasičan džez, to popularizacija. Tako je, džez, ja imam običaj da kažem... Kakve veze sa džezom? Da, ja imam običaj da kažem da je džez najdemokratskija forma muzike. Znači, može da se inkorporira u bilo koju vrstu muzike, kao što je tokom dugih decenija postojanja i pokazao suštini, znači uplivao je u razne forme i elektronske muzike i tako dalje, i to je uopšte i naš cilj da predstavimo sve to, kad je došlo u stvari do previše od 4 godine sad do razgovora i do priče, kad mi je Ivan Blagović pozvao da napravimo nešto na opšte zadovoljstvo i na opštu radost, i to jeste bio cilj svega toga. Znači da se popularizuje, kao što sam već rekao, i da narod čuje, ekipa iz grada i iz drugih gradova koji dolaze, pošto ne treba se, kada pričamo o Nišvil Jazz Festivalu, nikako ne treba da se ograničimo samo na Nišlije, ima tu puno ljudi, ja znam da puno ljudi koji dolaze iz drugih država, iz drugih gradova, i dolaze specijalno ili čak svoje odmore planiraju na konto jazz, na ovaj Nišvil Jazz Festival. Da, šta kažeš na one zamerke muzičkih čistunaca, to nije jazz? Takvih muzičkih čistunaca je bilo odavno, još ja se sećam priča, mislim sećam se, čitao sam naravno, tada se još nisam rodio, nisam slušao muziku, ali kad je Miles Davis prešao iz bebopa u freestyle jazz i da eksperimentiše sa fusionom i tako dalje, da su ga odmah kritičari dočekali na nož. Mislim, to su takve nebuloze, samim tim što je jazz sposoban, kao što sam rekao, da bude u svakoj formi muzike, možete da čujete i deo jazza. Znači, te kritike nisu na mestu, kao što je vreme pokazalo mnogo toga što su kritikovali ti muzički čistunci koji su se ograničavali samo na jedan pravac. Te forme su preživele i dan danas su tu i dan danas ih slušamo, tako da se ja jednostavno ne obazirem na to. Rekli smo u najavi da se niški klaberi skupe na jednom mestu, ti si jedna od legendi clubbing scene, ali možemo da definišemo jednom šta je to clubbing? Pa clubbing nema neku definiciju specijalnu. Clubbing je jednostavno odlazak u klubove i taj onda, znači odlazak u klubove svake večeri, vikendom, bilo šta kad se dešava nešto. Što je interesantno, recimo, dosta ljudi ovde clubbing vezuje samo za elektronsku muziku. Clubbing nije samo elektronska muzika. Clubbing pretpostavlja odlazak i na recimo DJ setove, ljudi koji puštaju jazz, koji puštaju funk, koji puštaju soul, koji u klubu je recimo gde ima žive svirke, i to je clubbing. Znači, nema tu apsolutno nikakve definicije da je to samo vezano za određenu vrstu, za tehno muziku ili za bilo koju vrstu elektronske muzike. Tako da tu nema, osim te definicije, odlazak u clubbing, slušanje klubske muzike, nema tu neke striktne definicije. Uvek ima ono da je nekad bilo davno bolje. Ti si dosta govorio o tome, kad je počeo niški clubbing? Pa ja sam pre nekoliko godina
napisao baš i jedan esej o tome koji je izašao, ja mislim da je to radio Niški alternativ, ne mogu tačno, sad zaista ne mogu da setim, to je ono pre 5 godina možda je bilo, možda i 6. Jedan zanimljiv esej, to je članak o tome gde sam intervjuisao sve disc-jokeje poznate koji su bili nekad, koji su, što ja kažem, moji učitelji i dan danas gledam sa velikim poštovanjem na njih i odnosim se prema njima kao prema svojim učiteljima, naravno. Krenulo je sve negde 62. ili 63. godine, ako se sad sećam, to postoji tamo na, na mom profilu, ima u My Notes, ima na disku izašlo to u to vreme. 63. godine Marger, ja mislim da se zvao Margerac ili na Margeru, uglavnom neki klub, gde je prvo krenulo sa svirkama, bendovi su svirali i kasnije je to već sve krenulo, pa su krenule diskoteke u drugoj polovini 60. godina, da bi to ono do dan danas trajalo, još uvijek i trajeće naravno. I da, ove godine je, čini mi se, 30 godina od zatvaranja Joya. 88. je li tako? Da, 88. 31. Jeste. Decembra, 88. Jeste, 31. decembra na prvi... Da, šta je taj Joy bio, o tom Joyu pričaju svi kao nekoj ono, meki za muziku i za zabavu tog vremena. To je prvo, mislim, Joy bio kafić, ja sam doduše tad bio tinejdžer još uvek, ali to je bilo mesto, i sama ta Dušanova ulica je bilo mesto gde se okupljali ljudi, naravno bilo je tu i drugih kafića, klubova, naravno to je bio muzički klub, tu je simfonijski bio, još puno mesta u gradu, ali neka ta žila kucavica i gde se svi skupljali, to je bila ta Dušanova ulica, naravno tu je bio kafe Joy, prvo preko puta, pa onda pored, tačno se znala hijerarhija gde, kako, šta i ko je, bez obzira tu naravno nije bilo izbacivača i sve to, ali mesto kao i drugo mesto, druga mesta i klubovi u gradu gde se slušala lepa i kvalitetna muzika, gde si mogao da vidiš puno ljudi, gde su svi, gde je ono puno glumaca za vreme filmskih susreta ili svi oni koji su tokom godine držali koncerte u Nišu, u muzičkom klubu ili bilo gde, koji su dolazili u taj klub, znači jednostavno mesto sastanka, nije bilo, ne znam, toliko kafića i klubova kao danas, ali neko vreme koje jeste bilo lepo, međutim i to što je bilo lepo imalo i svojih loših strana. Znači, da, imate energije sada ili samo zbog žal za mladošću pa kukaju svi kako je tad bilo bolje? Pa, svako vreme nosi svoje običaje, svoju muziku i ljude koji izlaze, znači to jeste bilo drugačije naravno. Prvenstveno šta mogu uvek sa sigurnošću da kažem, što svako može da proveri, znači da ne ulazim u preterano sentimentisanje i pričanje o tome kako je to nekad bilo lepše, mislim muzika koja je komercijalna bila i koja je bila u svetu na top listama, stvarno jeste bila kvalitetnija, muzički kvalitetnija nego njeni pandani danas na tim top listama i bez obzira što nismo imali toliko mogućnosti kao danas, možda smo zbog toga i više cenili tu muziku koju smo imali. Tako da ima i danas puno energije, puno ljudi koji izlaze i tako dalje. Ima i puno više stanovnika nego što je imao tad. Znači, druga je priča, malo je nezahvalno upoređivati. Kad ti neko kaže da si ti DJ, samo puštač muzike, šta mu na to kažeš? Pa kažem, nek proba da radi kao i ja. Prvo, DJ je posrednik, to jest mediji između publike i ono ko pravi muziku. Znači, jednostavno ti si samim tim i promoter svega toga. Druga stvar, podržavam apsolutno time što kupujem regularne izdanja, znači ploče. Ja samim tim podržavam autora te muzike, izvođače, još mnogo toga šta se ugrađuje u cenu, naravno, nosača zvuka. I to sve nije jednostavno biti DJ. Mnogi su pokušali, poodustali su, krenuli su se bave nekim drugim poslovima. I ja to apsolutno razumim. Svako može da proba, da pokuša, pa ono što se kaže dok je stigne. Ali posao jeste posao. Ja kažem, to je posao kao i svaki drugi. Ili ga radi srcem i radi ga zato što voliš. A ako mnogo je nezgodno, jer ako kreneš da otaljavaš posao i samo da radiš radi para ili ne zato što ne voliš, pogotovo ne mi što radimo za
smešne honorare, mislim, naravno ne smešne, ali jednostavno ne radimo za po hiljade i hiljade evra, publika istog trenutka primeti. Znači, publiku ne možeš da lažeš. Šta je danas u Nišu alternativna kultura? Je li opstala ona, je li ima da se drži? Da. Šta je underground danas u Nišu? Ja uvijek, opet moram da naglasim, znači da bez kvalitetnog mainstreama nema ni kvalitetne alternative. Niš je zaista jedan, ja često putujem, znači ne samo po Srbiji, već i po drugim državama, i imam prilike da se upoznam i sa njihovom muzičkom scenom, kako je tamo i kako ovdje. Verujte mi da je Niš zaista održao neki kvalitet. Može da priča ko šta hoće, ja stojim iza toga, jer imamo i u domenu gitarskih bendova, imamo jako uspešne bendove, imamo jako uspešne elektronske producente, imamo jako uspešne DJ-ke, imamo razne vrste muzike koja nije ono što kažem popularna, niti je turbo folk, ali ima svoju publiku, ima svoje klubove. Lete je naravno manje, pošto mnogi oni zatvoreni prostori, kako ja to kažem, znači indoor prostori ne rade preko leta, tako da je leti malo ta scena, kako da kažem, proređena, nema toliko raznovrsnosti u ponudi, ali ime postoji. Ti dosta putuješ, nastupaš i u Beogradu, vidio sam nastupaš i u Zagrebu ponekad. Da, Zagreb, Bugarska, Makedonija, svuda, Slovenija. Ovaj deo oko Beograda ovde, ili se kaže da je u Beogradu sve bolje, ili se mrzi sve iz Beograda, neka polarizacija se stvorila u Nišu, kako ti to vidiš? Pa to je nešto što nije samo sad, to postoji odavno. Znači jednostavno, kad nemaš nekih izbora, gledaš da nađeš krivca. I najlakše je potražiti krivca tamo. Ja mogu da kažem da zaista ne zaostajemo ni malo muzički prema Beogradu, čak naprotiv, što bih rekao, u odnosu na broj stanovnika imamo vrlo zavidnu muzičku scenu i zavidan broj klubova. Sad što nema para, to je druga priča. Znači, to je definitivno jedan veliki, veliki motiv da ljudi pričaju tako. Zatim tu je bila ova frka oko aerodroma, oko preuzimanja aerodroma, i sve ljudi su kivni i traže jednostavno najlakši način kako bi mogli to da... Da. A šta znači biti urban danas u Nišu? Taj izraz dosta se nekako izlizao, pa rabe ga na različite načine. Slažem se sa tim. Pa to je jednostavno kad neki izrazi krenu da se i suviše koriste. Pogotovo tu ima dosta toga, ja bih rekao da sa nekom tendencijom, to je sa namerom nekom, kreneš da omalovažavaš ili da ga upotrebljavaš u pogrešnom kontekstu, jednostavno posle ljudi, posle nekog vremena se ti izrazi, ne samo izrazi, nego i načini ponašanja i tako dalje, se valorizuju na pogrešan način i dođe do toga da se jednostavno svima smuče i da kreću sa nekim pežurativnim kontekstom. Je li Gavra urban gradski lik? Ne, ja sam samo čovjek koji radi ono što voli u životu i to što se trudi da to prenese drugima i da jednostavno nekog možda nauči nečemu ili da kaže, ej, super, ovo je dobra muzika, nisam imao prilike da čujem do sad. I ako jednog, dvoje, deset ljudi, desetoro ljudi nateram da krenu da slušaju to nešto novo i da ih se zainteresuju u stvari za to, ja sam srećan čovjek. Kao što su mene učili, ja sam tako krenuo. A kako vidiš današnju kulturnu scenu u Nišu i povezano sa politikom? Koliko se politika odražava na kulturu? Mnogo. Mnogo, ne samo u Nišu. Znači, to je uopšte jedan trend i u svetu, da ti ako nisi povezan, naravno, sa političarima, nemaš fondove, pristup fondovima, nemaš jednostavno način da iskažeš i da, ono, da iskažeš svoje delovanje. Tako da je to kako jeste. Postoje ljudi, naravno, koji nisu i koji se bore, međutim, ja uvek kažem, da ne imenujem ljude, ali imam dobre prijatelje kojima se lepe razne etikete, zato što su uspjeli u svom poslu,
u poslu, u muzičkom, kao pisci, kao dramski radnici i tako dalje, međutim ljudi nemaju jednostavno ništa sa tim, imaju svoje mišljenje i da li sarađuju sa ovima, sarađuju sa ljudima iz raznih partija, ali nikad se nisu uvlačili nekome i imaju dovoljno obraza da im kažu sve u lice. Jesi primetio možda, mislim, to je pitanje da li Niš palanka ili je veliki grad. Da li oni koji uspeju ovde, koji se izdignu u Nišu, moraju da odu ili mogu da ostanu ovde, da ne znam, da opstanu? Mogu. To je sve stvar volje i zavisi koliko tražiš od svog života. I uvijek, evo sad ću da navedem, moj dobar prijatelj i drug Deksa Pantalejski, Dejan Stojljković, pisac, koji je uspeo u tome što radi, ali on i dalje ovde u Nišu. Znači, ja primjer, isto, Zvonko Karanović je otišao. Zvonko je otišao iz drugih razloga. On jednostavno, takav je sentiment, on je takav čovjek da je jednostavno otišao odavde iz drugih razloga, ne ponukan ili povučen financijskim motivima ili bilo čim, on je bio uspješan pisac i pre nego što je otišao odavde, mislim, još u staroj Jugoslaviji. Misliš li da vlast podstiče kulturu ili ne u gradu? Pa podstiče svoje štićenike. Znači, to jest. Pa, na kog mislim, uglavnom, zna se na ko radi manifestacije po gradu i tako dalje, kome se dodeljuju, zbog čega i sve to. Kao što sam rekao, ja, hvala Bogu, ne zavisim ni od koga, mogu da radim svoj posao, jer je taj posao i van Niša, znači nije samo vezan usko za Niš, pa da mogu da biram da li ću da se odselim da bih mogao da nastavim sa ovim poslom ili da ostanem ovde. Ja sam izabrao da ostanem ovde da radim svoj posao i da gledam koliko mogu da budem nezavistan. Čim vidim da tu ima politike, da kreće da se meša politika ili to sve, zahvalim se na saradnji i to je to. Je li Niš palanka ili Velegrad? Niš nije ni palanka ni Velegrad, nije veća palanka od Beograda, niti je manji Velegrad od Beograda, recimo, pošto uzimamo Beograd kao reper, kao najveći grad u Srbiji. Ima svakakvih ljudi, svakakve populacije, ali ne može da se definiše ni sa jednim ni sa drugim imenom. Na kraju vidio si da je fakultet za DJ-eve se najavljuje, pa hoće li Gavre biti jedan od predavača? Ne. Kako to vidi? Ne, tu smo se šalili dosta oko toga i dosta fore je bilo to. Međutim, to je posao koji se radi na kursevima u inostranstvu koji traju po mesec, dva, tri. Tu ti je bitna, najbitniji ti je u svemu da znaš muziku i da voliš muziku koju hoćeš da radiš. Ostalo sve što je tehnički naučit ćeš kasnije. E sad, ako već hoćeš da se baviš nečim što je logičan nastavak DJ-inga, to je da se baviš produciranjem, to jest pravljanjem svoje muzike ili menadžmentom ili tako dalje, onda bi trebalo da ideš. A šta je ovo kod nas onda neko? Pa oni ga reklamiraju kao fakultet za DJ-eve, meni to nije jasno, jer jednostavno za to ti ne treba fakultet, treba neko da ti pokaže nešto, da imaš opremu, jednostavno za mesec, dva, tri dana ti možeš da naučiš sve i kasnije se sama dograđaš u tom poslu. To degradira i obrazovanje ili DJ-eve ili jedno i drugo, mislim. Profesiju DJ-a ne degradira nikako, jer ko jeste DJ, ko jeste popularan i ko zna svoj posao, fakultet mu ne treba. E sad, da li degradira obrazovanje, to već treba da se razmisli u kontekstu toga ko to radi, šta su radili ranije i zbog čega radi. Potražiti neke druge motive tu. Tako da... Da, gramofonske ploče su se vratile na velika vrata, bukvalno zadnjih godina. Šta za tebe znači gramofonske ploče? Nostalgiju ili... Prvo, kod mene nikad nisu izlazili iz mode. Drugo, navao bih jedan primjer pre nekoliko godina kod mog prijatelja Ceki u Radnji, ovdje u Nišu. Došao je tip jedan klinac, u tom vreme se nije bilo... Ja ne znam da li imao telefon ili imao iPad, ne sećam se. Ali sam slučaju imao i slušalici, kao vidim ja tu i dolazi, on kao gleda ploče i kupuje. I sad je tu bila priča, meni interesuo, kažem, dobro, zašto kao kupuješ ploču, kao imaš sve kod sebe u iPadu, zašto, ili u telefonu, ne znam šta je bilo, zbog čega kupuješ ploču, kao,
mi je vrlo lepo odgovorio, zato ja kažem ovde da su naš generacije, ipak to nema nikakve veze, znaš, i ono tamo stali. Klinac je odlično odgovorio, rekao je, kaže, najmanje šta mogu da uradim iz poštovanja prema autoru, je da ustanem i da okrenem drugu stranu ploče. I ne bih rekao da je to nostalgija, to je možda prezasićenje tehnologijom savremenom i želja da se opipa, da se ima nešto materijalno. Znači, ne samo u digitalnom formatu od jedinice, što je sastavljeno od jedinice i nula i tako dalje, već da ima nešto opipljivo gde može da gleda omot, gde može da pipne ploču, da dođe nekako u kontakt sa medijem. Da. I interesantno je, evo, baš sam skoro čitao i postavio sam jedan članak, da je u odnosu na ovo vreme prošle godine, naravno zadnjih, ne znam, 6-7 godina, konstantno raste prodaja tih fizičkih, to jest vinila, to jest ploče. Mislim da je 18 ili 19% u odnosu na prošlu godinu, ali recimo broj prodaja diskova je strašno opao, kao i broj downloadova. Uglavnom se ide ili na streaming, na slušanje, ili na kupovinu ploča. Hvala ti, Gavro, na gostovanju. Nema na čemu. Hvala vama na pozivu. Pozdrav svima. Bila ova emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.